Laguna je objavila zbirku priča Jelene Ranković pod nazivom Prohujalo s Košavom. Iziritirana nekim svakodnevnim dešavanjima i uopšte našom svakodnevnicom koja nije baš tako sjajna, ja sam odlučila da to bacim na papir i da podignem neku svoju privatnu revoluciju, da napišem kako je nekad bilo, kako se nekad živelo, kako se naše mame nisu lečile u shopping molovima, kako smo uživali sa možda manje para, ali u nekim sitnicama i detaljima. Pišem i govorim u ime svih onih generacija koje su odrastale u vremenu poezije i mira. To su te neke 60. 70. 80. I ja ne kažem da je tada bilo bolje ili gore, ja se ne bavim time. Ja samo kažem da je tada bilo više smisla. Košava zahvata slučajne susrete po kafićima, šetnju pored Dunava gde stanuju dobri duhovi prošlosti i razvejava priče o ne tako davnim, ali prohujalim vremenima poezije i mira, o pravim junacima, o dobu nežnosti, velikih ljubavi i malih radosti. Živimo u vremenu kada su glasniji oni koji su nepristojni, kada su glasniji oni koji varaju, koji su grubi u svakodnevnom životu, u svakoj sferi. Pisala sam u ime onih ljudi koji su nežni, fini, ljubazni, tihi, koje ne vidimo od ovih prvih i mislim da će se takvi ljudi prepoznati. Takvih ljudi ima puno, ali eto, nisu glasni. I mislim da će u mojoj knjizi Prohujalo s Košavom pronaći dozu nade da nas ima, finih, kulturnih, koji nisu spremni da prodaju svoju dušu zarad neke velike zarade, koji nisu spremni na sve i koji su pre svega svoji. To mi je jako važno, i to je poruka knjige, da ljudi budu svoji, da ne imitiraju, da ne budu deo čopora, nego da slede svoje snove, da budu ono što oni zaista jesu. Umesto da mi bude vetar u leđa, Košava je tog dana duvala kao nikad, frajerski i pomalo šansonjerski. Da li namerno, da bi prikrila dokaze kakvi smo nekad bili, ovaj čistač Beograda rasturio je nehajno sve papire dugo ispisivane. Po ulici su se, kao list na vetru, valjale moje priče. Nastao je haos. Misli, osjećanja, ljubav i mržnja, nežnost i sećanja i nada su se izmešali. Posle neravnopravne borbe između vetra i mene, neke priče su sakupljene. Od nekih su ostali samo restlovi, a neke je vetar oduvao u nepovrat zauvek.